Dobar dan svima. Hajde da odigramo jednu partiju na 10 minuta. Igram odmah E4 i imamo skandinavku. Ovdje ću igrati D4 i pratiti ovo sa skakač C3. Da uzet ću pešaka. Sad, ok, tu je malo nezgodnije sada jer crni ima tempo. Znači, evo, sada crni ima više razvijenih figura za tog datog pešaka. Ali ja ću nekako pokušati ovo da preživim. Sad je problem, naravno, što na ovo uzimanje visi ovaj tu. Zato ću ja sada igram ovdje C3, još više da usporim razvoj i potencijalno se maksimalno ukopam, ali hajde da probamo. Interesantno. Tu vjerojatno... vjerojatno moram lova C2. E6, E6 mi... ne deluje nešto toliko opasno. E sad... ono što mene zanima je možda dama B3. Sad ako tu igra dama E4, vjerojatno uzmemo ovo. A onda je pitanje šta je to B8, dama A6. Opet branimo ovo, mogu se vratiti na D3. Hajde zakuvamo, damo B3. Ja bih rado išao ovdje u završnicu, jer imam pešaka više. Ali ovo je gad, znači dama je 4. Da, ne razumem ništa. Znači dozvoljava čak i ovo. Ali prosto što ne bih promijenio dama, imam pešaka više. Znači imam celog pešaka više. Čudno. Hajde igram H3. Da vidimo gdje će ovaj lovac. Najviše bih volao ako hoće i to da izmenja. Ali očigledno ne želi. Pa hajde ja dalje da se razvijem. Uf, sad sam dozvolio skakač F4. Sreće pa nije to igrao. Ovo sam dozvolio. Ovo mi definitivno ne deluje prijatno. Ali evo sada više ne dozvoljavam to, a napao sam i lovca. I sad kako ja vidim ovo, ako negdje ne pogrešim, ja imam pešaka više. A konsolidovao sam se nekako. Nije sada nešto... problem sa razvojem ili ne znam čime. Sad, ovaj skakač tu je nekako siguran, teško ga oterati, ja da ne stvorim sebi neke nove probleme. Opet, dosta je jak ovaj skakač ovdje. Zato ću ja pokušati da igram ovako lova C3 i da ponudim da promeni tog skakača. Ako neće da menja, nema veze, razvio sam lovca. F5. F5. Ok, F5 može da se nastavi naravno i sa F4. Sad pitanje gdje taj skakač može da dođe. Pa taj skakač sad nažalost nema puno mesta. Znači ovdje ne smem zato što uzme na G3 kad uzmem ovaj za džabe. Znači definitivno ga tu ne smem vraćati. Mogu ga vratiti na D2 što mi deluje potpuno pogrešno, zato što sa F4 je zarobljen ovaj lovac. Znači ne smijem ni tu, znači mogu na C5, gdje napadam ovog pešaka i ovog pešaka, što u svakom slučaju nije loše. I mogu na G5, gdje praktično napadam samo jednu pešu. Hajde na C5, tu mi je nekako logika, napadam ova dva pešaka.
Da li ću ja ovog uzeti? Verovatno ne, verovatno je dovoljno da brani ovog pešaka, jer prosto na ovo uzimanje ide to B8, pa visim tu. S ovim F5 je sprečio i ovo G4 da odigram u... Možda sam to trebao ranije igrati, ali ne znam. Ovo bih voleo da se odigra skakač 1-3. Da, sad naravno brani samo ovog. Ako ja uzmem ovo, onda... Pa dobro, idem ja u veliku rokadu i sad zaista pretim da uzmem ovo. F4 može naravno i dalje, moram se vratiti na D2. Tu. Sad mogu da idem skakača tu. I onda možda pretim i C4. Ali hajde da se vratimo na D3. Sad ne može više da gurne ovo, ali ću... Može i dalje. I dalje može F4, da. Sad sam vidio ovog lovca, znači i dalje može F4, moram se vratiti tu. Ali odmah hoće ovo da igra. Što je, moram priznati, malko i sumnjivo ako ovaj lovac dođe na C4 u nekom momentu. Znači, recimo, ja ćapim ovo bez računanja, zato što u nekom momentu hoće da igra lovac C4. Kad bih ja sad ovo uzeo, uzmem. Sad je napadnut skakač. Da, sad je morao to da promeni. Dobra stvar je da imam neke mogućnosti sa lova C4, šah, neke otklone u tom momentu i on će vratiti prosto, verovatno oba pešaka, ali ovo je sad interesantno. Šta je interesantno? Interesantno je uopšte da li je ovo dobro. Znači, okej, ja ako uzmem ovo na e5, visim tu. Ali ja toga mogu se rešiti tako što ću dati ovde šah. Dam tu šah. Hajde odmah dam šah. Sad možda mogu i topa tu. Jer onda visi i ovde. Hajde top d5. Sad ovaj visi, jel ga napadam dva put. I sa skakačem i sa topom. Sledim neku svoju ideju. Ideja mi je bila da uzmem ovo. Da li može lovac G6, nešto. Možda može. Ali prosto, čak i da izmenim ova dva pešaka, ovaj je zdraviji od ovog. Ovaj pešak je bolest. Mislim, tako da kažem. Slab je, generalno. I sad, možda moram doći tu. Nisam više ni siguran gde da igram. Dobro.
Da, ovde mi je jako nezgodno što je ovaj kralj tu nebezbedan zbog ova dva vrlo, vrlo nezgodna lovca. Sa ovim nekim glupostima. Nisam siguran šta i kako. Da moram neko B3. Igram ovde za sada. Ovo nešto, da. Možda moram i H4, ne znam. Mogu sad igrati vjerojatno lovac D3. Da bih izmenio ovog lovca, odnosno da mogu da dođem kraljem tu na neko bezbedno polje. Vreme mi je loše, ali imam pešaka više. Sad možda tu može negde da igra. Dođe tu, verovatno mogu top D7. Dam ovog pešaka. To mi se ne sviđa baš, ali šta da radim? Ne vidim da imam neko sjajno rješenje povodom toga. Moram tako, šta ću, ovog dam. Više nemam pešaka više. Možda mogu tu da uglavim lovca. Tu je, ako ništa drugo, makar iritantan lovac. Ovde je dobar. Ok, nisam samo ja iritantan. Ali ovaj skakač ovo makar dobro pokriva. Tako da, hajde probam da menjam ovo. Na ovo ću se vratiti. Vreme je užasno. Znači, poenta je nekada ovu liniju, jel, kontroliše ovaj top, a ovde koliko toliko kontroliše ovaj skakač. I sad kako idemo u neku završnicu. Ima lovački par. To nije sjajno, ali hajde da se borimo ovde. Tuću. I moram tu. Ovo je gadno. Može tu šak da da. Eto. Ovo je baš gadno.
Ajde, probam da zakuvam. Da smanjim makar ove pešake. Nekako. Njihov broj. Dođevalo. Da mogu ovako nekako da čupam remi. Da, ovo je sad potpuni remi, ali ruši mi kazaljku prosto. Ništa, eto. Izgubio sam na vreme, ali interesantno je pogledati game review. Da, ovo je navodno jako, jako dobra partija, ali vidimo. C.
c3, dama b3, ovo sam znači odlučna igra, ovo nije kao najbolja, ali ogromna već prednost belog zbog tog materijalnog, lova c3 nije sjajno, f5 nije sjajno, skakač c5, velika rokada, b6, skakač d3 je loš, šta je najbolje uopšte? Lovac b5, fuh, da ovo nisam jednostavno ni razmatrao, ovo je odlično zato što ovaj skakač prosto ne sme da se skloni, šteta. e5, uzimanje, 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 lovac c4, šah, top d5, opet greška, šta je najbolje? g4. Da, nisam ni razmatrao. Ako uzme šta? HG, lovac jede, i šta, da li ima ta lepota, neka top h7, neke, ka čudo. Nema, ali ima skakač g5 i jednostavno dvostruki udar. Ovde uz neku pretnju i naravno skakač f7. Da, nisam razmatrao uopšte ovaj g4. Top d5, lovac f6, uzimanje. Top d5, uzimanje. Top d1, blunder. Najbolje top d6. Znači lovac d3, ovo sam nekako mislio da moram da promenim. I sad ovde igramo neku poziciju koja je tu negde podjednaka. I sad samo me zanima, ne ovo je deo toliko, nego da li kad sam prišao kraljem, u momentu kad smo razmenili jednu od figura, da li sam tu uspeo, da ovo bi trebalo sada da remi. Eto, iako crni ima dva pešaka više, ovo je remi. Znači, da bi uopšte pokrenuo ovo, pošto kralj nema gde da izađe, morao je da da jednog pešaka. I ovo sam solidno ja našao koliko sam imao ovaj vremena na satu. Tako da, evo, prilično sam zadovoljan ovom završnicom, makar sa malo vremena na satu, ali prosto izgubio sam, ali nije to toliko bitno. I sad je bilo ono ludilo povlačenja poteza i tu mi je pala kazaljka. Ništa, toliko za ovaj video snimak.